Predstavljamo vam naše današnje gošće. Sa mnom u studiju ovog jutra su Divna Kirilov, direktorka turističke organizacije opštine Kovin. Dobro jutro, dobro nam došli. Hvala. I gospođa Rozalija Sunjog, ona je ovog puta kao slikarka u našem studiju. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našla. Divna, pričamo o tome i mislim da naši gledalci dobro znaju, tokom celog leta u Kovinu nema odmaranja. Sve vreme se nešto dešava, vi gotovo svake nedelje imate po neko dešavanje. Evo sad ono što je najaktuelnije, poslednje, bio je Gajački kotlić održan upravo na teritoriji mesta Gaj. Kako je bilo? Je se lepo kuvala riblja čorba i riblji paprikaš? Jeste. Proteklog vikenda, 19. avgusta, bila je manifestacija Gajački kotlić, 13. put po redu, izuzetno dobro organizovana i izuzetno posećena. Ove godine je bilo preko 170 kotlića, koji su učestvovali za nagradu za najbolju riblju čorbu. Proglašeno je 5 najboljih i moram da pomenem da su prva dva mesta dodeljena dvojici najboljih kuvara iz Pančeva. Ni manje ni više. Ni manje ni više, da. U Gaju, da, prvo i drugo mesto Pančevo, treće mesto Bavanište, četvrto mesto iz Drmna i peto iz Gaja. Lepo. I bilo je još 25 ostalih nagrada. Pored toga bilo je i drugih aktivnosti tokom celog dana, znači bilo je muzičkih program, folklor i žene ostali. Žene su se, vidim, predstavljale različitim, ne samo ručnim radom, vidim da je tu bilo i kolače. Zamolit ćemo sad kolegi u realizaciji, sve ste vi to nama poslali, te divne fotografije, da pokažemo kako je to sve zapravo izgledalo. I jeste, kad sam pogledala fotografije, stvarno se vidi da je bilo puno. Ne znam, je bilo puno do sada? Nikad ovoliko. Mislim da je ceo park, ceo centar mirisao na čorbu, na kuvano, na gastronomiju, na sve naše poznate ukuse i mirise. Odlično. E sad, ono što je interesantno, kada pričamo ove godine o onome što se dešavalo u Gaju proteklog vikenda, po prvi put je u okviru ove manifestacije bila organizovana jedna izložba slika. Yes. Kako ste došli na ideju da tako nešto uradite? Pa, o tome bolje Rozalija da kaže. Prepostavljam da ste se vas dogovarali i došli zajednički. Da. Pa, verovatno sa Emilom, sa organizatorom manifestacije Gajački kotlić, je došla na ideju da predstavi svoju prvu izložbu upravo u Gaju. Jel ste vi zadovoljni kako je to sve proteklo? Ja sam veoma zadovoljna. Prvo da se zahvalim ovako javno na televiziji organizatoru Emilu, koji me pozvao na učestvovanje moje samostalne izložbe prve u Gaju. Inače nije prva, otvarala sam više samostalne, ali je prva u Gaju i veoma sam lepo prihvaćena. Bilo je puno posetilaca koji su pogledali izložbu. Trajala je, znači, jedne večeri. Bilo je nekih oko 70 radova mojih izloženih. Bila je i televizija, Kurir. Jedan intervju sam dala, tako da je bilo sve lepo pripremljeno, organizovano i veoma smo zadovoljni. Možete mi kažete koji je to prostor u Gaju gde je bila održana? To je mesto Doma kulture. Veoma onako prostorno, veliko. Moglo je stati dosta slika. Slike su onako simpatično stajale na stolicama, poređene i sve je to nekako izgledalo mnogo lepo i prijatno. Dobro, to su slike koje su nastale u kom vremenskom periodu? Slike su počete sa radom nekih 80-ih godina. Znači, evo, do dana današnjeg vidi se, znači, u početku je počelo sa realizmom i evo, sada u zadnjih nekih možda 4 godine unazad je počela moderna apstrakcija da se radi. Dobro. Jeste imali povratne informacije kako su ljudi reagovali na ovu izložbu? Jesmo. Zadovoljni. Znači, dosta stvari su me i pitali otkud ova moderna apstrakcija koja mi se veoma dopala. Jer čak su jednu sliku baš posebno realizovali i ispratili šta se to vidi na toj slici, pa su i bilo različitih i finih komentara na jednu sliku. Inače, moderna apstrakcija, da kažem, da je umetnost koja ne može dva puta da se uradi. Znači, nešto original koje ne može da se ponovi.
Lepo. Divna, kako se vama dopalo da se u okviru ovakve manifestacije drži jedna izložba slika? Veoma interesantno. Nesvakidašnje, neobično, što i na, drago nam je što je naišla na ovakav pozitivan odjek. Što znači možda će postati tradicija? Možda ne sa Rozalijom, neko od njenih kolega, drugi slike, svake godine neko novo da predstavi svoje slike. Eto, dobra ideja, zašto da ne? Dobro. E sad, Rozalija, vi najavljate već za septembar da imate dosta toga kada pričamo o slikarstvu. Jeste, od septembra smo planirali jednu posetu etno kući, pošto imamo sada, da kažem tako, udruženje pod nazivom U senci Bagremova i očekujemo posetu svih škola na nivou opštine Kovin. Znači, gde će oni dolaziti, to da objasnimo? Pa dolazit će, kažem, u etno kući. Pod... A gde je etno kuća? Etno kuća se nalazi u Skorenovcu, to već znamo, da, ali ajde da podsjetimo. Znači, u Skorenovcu, Maršala Tita 166, već su pozvani i očekujemo posetu od septembra. I koliko ja znam, imaćete određene radionice koje ćete upravo držati u okviru svog udruženja? Možda ćemo, jeste, postojaće radionice na nivou, znači, likovnih, znači, stvaraoca koji je zainteresovan od učenika, može da se uključi. To će biti sve organizovano na jednoj ogromnoj prostornoj terasi sa materijalom, sa svim priborom, stalcima i ostalo što može da nudi jedno udruženje. Lepo. E sad da se vratimo malo na turizam, Divna. Koliko je bitno da se održavaju ovakve manifestacije kao što je Gajački kotlić? Ja ću da se vratim na ono što ste rekli, da je 170 udruženja, pojedinaca, učesnika bilo. Pa 170 učesnika. Da, učesnika. Kada pričamo o Gaji, jedno malo mesto imate izuzetno taj lep park u samom centru Gaje, onako sa debelom hladovinom i zaista... su svi oni koji su došli pa mogli i da probaju, i da dobiju recept, i da uživaju, i da vide sve ono što su i organizatori ili sami učesnici prikazali. Koliko je to dobro za turizam opštine Kovin? Pa jeste dobro zato što je uopšte jako je blizu Beograda, Pančeva na 30 km, na 50 km od Beograda, samim tim interesantno da neko dođe na dnevnom divou, da lepo provede dan u prirodi na malo drugačiji način. Jeste, to je baš onako drugačije. Ovo je 12. put da se održava, tako? 13. put da se održava Gajački kotlić. I sad ono što je interesantno, kad pričamo o ovim manifestacijama, o tome nam je gospodin Emil, organizator prošle nedelje, pričao. Ovo su i kvalifikacije za vojvođanski kotlić. Da. I sve što to znači? Ovi Pančevci koji su pobedili su se oni kvalifikovali? Da, oni idu na takmičenje za Zlatni kotlić Vojvodine. Koja je negde krajem septembra. Da. Sam ja dobro zapamtila. Dobro. Elam, ovde dođu i ljudi iz različitih mesta, ne samo kada pričamo o našoj zemlji. Leto, pa dolaze ljudi koji rade u inostranstvu, pa onda je ovo za njih onako jedno pravo uživanje, pravi odmor. Pa u principu uvek to polovina jula, avgust dođu ljudi iz inostranstva i naravno da vrlo rado posećuju te manifestacije jer su to neke njihove seoske slave, kako ih oni zovu. Tu su onda posećene i te fijakirijade i uopšte te sportske manifestacije kojih ima tokom cijelog leta. Upravo to je ono što sam ja rekla, u Kovinu se tokom celog leta nešto dešava, pa kad smo kod tih dešavanja imate nešto novo da najavite. Ovoga puta sad idemo u Bavaništa. Da. Velika Gospojina je slava Bavaništa, tako da ovoga puta od 24. do 29. zaključno sa Fijakirijadom će biti organizovani Gospojinski dani Bavanište 2023. I svi su pozvani da dođu. Svi su pozvani da dođu, bit će sportski program, kulturno-umetnički program. Naravno, žene će predstaviti kolače, ručne radove, med, lekovito bilje. I završava se 29. tog drugog dana slave tradicionalnom fijakirijadom koju organizuje Konjički klub Pidikanac Bavanište. Dobro, i ovo nije kraj. Onda ulazite u neku novu priču. Naime, kreće i četvrti ciklus arheoloških istraživanja na Kuli, pa sve idemo tako do proslave dana opštine. 4. oktobar je da, dan opštine Kovina. Yes. Ovih dana smo završili potpisivanje ugovora sa osobama koji su na nacionalnoj službi zapošljavanja povodom javnih radova koji će raditi na
arheološkim iskopavanjima, istraživanjima. Ove godine četvrta faza. Prvo će se uraditi zaštita te lesne ravnine koja je počela da se obrušava jedna strana. Potom se nastavlja sa iskopavanjima, sa ovim daljim radovima. I onda da nastavlja se 4. oktobar, dan oslobođenja Kovina. I tim povodom bi najavila tu trku za povodom dana oslobođenja Kovina, koja će se održati 7. oktobra. Mm-hmm. Biće dve trke. Jedna će biti trka zadovoljstva od kilometar. Mm-hmm. I druga trka će biti od 5 kilometara dužine, gde će biti tačno 150 učesnika. Za sada ima nekih 40 učesnika prijavljenih, mm-hmm. tako da pozivamo sve zainteresovane da dođu, da se prijave. Na plakatu će biti istaknuto, da istaknut kontakt lice, telefon, kome mogu da se prijave. Odlično. U saradnji, mogu da pomenem, u saradnji sa Sportskim savezom opštine Kovin. Da. Što znači da, eto, svi oni koji su zainteresovani da znaju, nekako i oktobar će, nekako mi leto brzo prošlo, već je 23. danas avgust, a eto, brzo će nam doći taj 7. oktobar kada vi organizujete upravo sve ovo u sklopu obeležavanja dana opštine Kovin. Između ostalog, to je jedna od manifestacija. Da, naravno. Sam dan opštine Kovin, prepoznatljivi banatski fruštuk. Znači, to je nešto što iz godine prva u godinu... Prva mesna zajednica Kovin, ona se organizatora. Yes. Da, udruženje žena. Yes, udruženje žena, prva mesna zajednica. Ali pre toga će u Pločici biti dosta toga, ali tako? Jeste. Mi ćemo doći ovih dana kod vas i da vidimo i šta ste još radili. I da najavimo to što će se i kod vas dešavati tokom septembra meseca. Tokom septembra, tako je. Dobro sam ja krenula divno ovu celu našu priču, da se u opštini Kovin, dakle ne samo kad pričamo samo o mestu, nego i Skorenovac, i Pločica, i Gaj, i Bavanište, sve vreme se nešto dešava tokom, da kažemo sad leto se polako završava, ali vi nastavljate sa svim sad, onim. I da ne pričamo o kovinskom portretu. To nas tek čeka u decembru, ta izložba. Da, sve to ispalo. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme, došli danas u Pančevo, što Hvala smo pričali vama. Svem ovome i što smo eto najavili veliki broj dešavanja, ali da kažem, sledeće nedelje smo mi Rozalija kod vas gosti. Izvan. Neke Uđite nove mi priče. Mi čekamo. Jeste i najava novih dešavanja upravo u vašem mestu. A što se tiče Kovina, pa već se vidimo sledeći put na Kuli. Arheološke iskopavanje. Hvala što ste izdvojili vreme, došli u našu emisiju. Hvala i vama što ste nas pozvali.